Ne da. Dolije magara. Da, jeste, trato. Da jedno, mi rusko. Rusko. Oj, jedno kasno. Evo te kurva, stvarno. Dolije magara, hajde živo. I sve stao na maru. Ajde, ja si Bog nam na jednu stao je. Ajde, eto pivo, eto pivo, eto pivo. Gdje, gdje, gdje. Gdje, gdje, gdje. Gdje, gdje, na meku, ona na džanazu, na taravi. Na taravi. Na taravi. Odo pivo. Joj, koliko ću vas biti na džanazu. Ne moraš raspušiti. A! Eno, ću vas. Eno, ko trži? Eto pivo, eto pivo. Evo ga. Da, da, ne jebimo prcu! Ne jebi ga dama, ne možeš da je... Ej, vidi ovu! Ne jesi! Man, ubija! Ajde, ajde! Ajde, ajde, ajde! Ne bih znala! Ajde, ajde! Ajde, ajde! Ej, ma više! Ne tako si gustan. Kaznio me. Kaznio me. Evo je. Kaj je evo? Evo. Evo, tvoji pivu, pa. Hajde. Oj, ba, ti da pijetu, daj, čekaj. Nosi se materi tada. Vidio buđe, ja drži ko jedne li je. Vidim... Da otvori pivo! Ja s kim slobno? A, ja s ruce! Ovaj će mi gori od tebe, ja ću vaše. Ovaj, ovdje kao moj ruku. Vidio će ga ruku od crvene. Nikad nemoj malo čovjeka požarila. Ubiće hebu. Hoće. Znaš nešto napravi? Sve veću preko žepe, brate. Mene, moraš udar! Lajte, ja sam skupio isto strašne na opisku. Čuje! Šta ti ga žudar, evo? Disk, Rusko! Evo ga što ti iz udaru! To bi rekao, Rusko. Godine lete, a ja mladost ne dam. Osjećava se kod ovna, tako izgleda. Kaži, ljubi! Život! Joj! Joj! I tebe je uskada! Bogdje nemam sve! Joj! Joj! Ust! Joj! Kupio! Joj! A možda sve sto joj! I na kraj nek ide u piti! Ja sam bio! To ja više, Marko imao za kupu pivu! Odiš za Ja. Mene Darni jebate na kibe. Ti moj, ja. Ja mislim da je... Joj! Rusko, šta si horoskop? Joj! Šta si horoskop? Konj. Nije si konj, konj je na bolan. Nije kažno, nije na lade. Voda kod. Ivičnjak. Ivičnjak, ivičnjak. Dolijamo. Pa koji je srađen? Koji je srađen? Ovo je muvak kako tebe ošto. Uš tebi je džunaza. Ej, man. Ne, reći koji je srađen. Vidavi, šta ti je? Vaga, da si po srce pipu. Da si po napolom spavio. Čuj ga, da si po napolom spavio. A vidi jebote, kurban, zima mi od tebe. Zima, nije vat više kujermenja na tebe. Idi ljubim te u buci. Jedi ljubim te čovjek. Idi ljubim ga ti. O, ovo je sve što mora da pomijem. Šta ima? Ti stao na vrbu. Rusko. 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 Pravi uplatepi. Rusko, da izvadi mrve iz čara. Evo te mrve. Ma jedno što znam. Mene mi te sve iz Marka, ne znam. Evo, skini se go, ja vem. Evo, buć se mu dala. Ajde, jedno, kaznio, Rusko. Ajde, kaznio. Izvini, buraz, radi gradina, radi. Arlaj, ko radi, taj, zaradi. Nemoj, kad se mi da dođeš, pa ćeš mi na televiziji, daj mi da nađi, daj ti kurac. Skino se tu, pej, pej.
Dođi, poni za ovdje. Uzigu se. Mene je stvarno bolj.